što ne snimaš pirotehniku Majmune jedan? Ćao svima, dobrodošli na novi klip. Ljudi, u današnjem klipu ćemo da testiramo jednu od najjačih petardi na Balkanu. Svi znate koja je to petarda, to je mamba. Ali ćemo da je testiramo na jedan čudan način. Kako ćemo, brate, da testiramo? Tako što ćemo sad, evo, došli smo ovde u neku džunglu, gde nema živa duša nigde, brate. Tu smo našli neku sad, ne znam šta je ovo, njiva neka, ne znam. Znači, to je njiva koja nije, gle kolika trava ovde ima, to nije dugo, ništa nije rađeno na tu njivu. Sad ćemo bukvalno da otkopamo, pošto pokušali smo negde na neku tvrdu podlogu da napravimo rupu, ali, brate, nemamo čime da izbušimo to je, brate, kao kamen. Znači, neki putić, nešto, stari put negde, nešto što je, bukvalno se ne koristi više, ne možemo da otkopamo. Znači, ne mogu da napravimo rupu da bućnemo mambu. Našli smo sad ovde pored putića, evo tu ova slama gde je nekad bilo žito. Sad ćemo to da očistimo, tu slamu. I tu ćemo jednom šipkom da iznabivamo, brate, da napravimo rupu koliko da može da uđe mamba. I tu je stavimo, fitilj sam produžio kao što vidite, evo ga. Gle koliki je fitilj. Ali ga nisam dobro zalepio. Dobro, to ću samo da naguram i to ništa ne fali. Traka je ostala, samo da ne pritiskam, evo ga. Evo, to je rešeno, ali samo što ne sme da se drži ovo jer nisam novo stegao traku. Ništa, znači, produžen je fitilj, bukvalno samo spustimo lagano mambu i fitilj ostaje gore i onda palimo. Znači, ljudi, opet vam kažemo, ako imate ovakve petarde ili bilo kakve petarde, nikako ne palite u ruci. Znači, ovo, ko sad i paljenje ne dolazi u obzir. Mora uvijek da stavite na čvrstu podlogu gde nema neko kamenjice koje može se rikošetira da vas šibne u glavu. Znači, bukvalno čvrsta podloga može asfalt gde nema rizla ona, može zemlja, brate, gde nema kamenje, može, jebem li ga sad, nešto što ne može da se polomi, brate, da udari negde nekog. Znači, sami procenite, brate, ne mogu ja sad gde možda pucati i gde ne. Ali u ruku nikako ne palite. Znači, sad u ruku da bacite, to ne treba raditi. Ništa, sad ću ovo stavim, neću stavljam u džep, pošto ovo će se počupa ponovo. Da se ne pokida i fitilj, brate, grota za mambu, skupo, brate, 2 evra komad. 3 evra, ne znam koliko mnogo. Sad ćemo, znači, lagano motičicom. Nema leba bez motike, brate, to je staro pravilo, to je tačno. Znači, evo sad ja moram uvati motiku, da otkopamo ovo, da očistim slamu. Da bi mogao da iskopam rupu, jebi ga, ne može kroz slamu, ništa se neće vidi. Čedo stavimo mambicu. A bre, stoj bre, evo je, matika i šipka, brate. Prvo ćemo, znači, da očistimo slamu. Da očistimo slamu, sad kad iskopam neko zlato ovde, brate, što ću budem srećen. A nekako osjećam da ga ima, brate. Ne znam, nešto tako osjećam. Ovu slamicu lepo da očistimo, da to ne pravi problem, jebi ga, da se ne rikoštira slamka nekog, da udari i ubije nekog slamka, brate. Znam se da ne može slamku ništa, ali ovo je čisto, evo vidite ovdje ljudi nema ni kamenje, ni ništa, znači samo što ima to je trava i ovo, ništa čvrsto, ništa ono. Sad ćemo ovdje da naguramo šipku, da je načukamo, brate. Načukamo šipku i tu ćemo šipnemo mambu. Rokam. Čukam. Jebem ti. Kako da ga sad držim u isto vreme da čukam? Ću se šipnem po prsti, ima se upišem ovde u sred šumu, a pelene i pampersi sam poneo. Ne znam šta da radim posle ako se upišem. Pičku materinu. Sad moram ga šipnem, ali da ne padne ovo. Promaši ga. To je to. Dubina je dobra. Sad ću samo ja to da račukam oko. Lepo, ljudi, da razbušimo rupu, da to... Čekaj da proširim tu dubinu, pošto je ova šipka mi deluje mi malo tanje nego što je mamba, pa da može lepo duđe. Ali čini mi se da sam ga mnogo produbio u pičku. Jebem li ga. Ali dobro. Uglavnom to je to, koliko je sad... Nije više od duplo, brate, pa sad i da odem malo dublje. Ma sad ću ja na tu zemljicu da popunim. Mnogo duboko. Nije to pojenta. Zatrpaja sam ga. Evo, to je to. Pogledajte ljudi sad kolika rupa. Evo, otprilike sad ćemo da je premerimo ovim. Evo, znači, sad ćemo da odmerimo ovdje. Evo, znači, a mamba koliko je? Znači, mamba je dotle negdje. Znači, evo vidite. Bukvalno toliko će da bude dublje nego što je rupa.
mamba će da upadne dole, to je taman, razumeš, ono, čisto da ne bude sad na površinu, automatski će svu tu detonaciju, svu energiju koju izbacuje mamba kad rokne, da izbaci na gore i ništa neće uraditi na zemlji. Znači malo sve poboli dole, čisto da nešto gurni sa strane, da napravi rupicu ovde. To je to, ljudi. Rupa je, znači, konstruisana, da kažem, onako, sve je to bilo po planu odrađeno. Sve je to, nacrt smo imali, to već 2-3 godine se taj nacrt radi za ovu rupu što smo sad napravili. Ali viš, nacrt se radi, to je posao dobar, ljudi. Kad se radi nacrt 3 godine, a realizuje se taj plan za 3 sekunde bukvalno. Znači samo da šmatiku i bap, ali koordinate su tačno određene. Satelitski mereno. Geometar izlazi ovde, sve to rupa je određena tačno, 78 cm od ovaj putić ovde, 82 metra od 82 metra zarez 52 cm od onaj putić dole. Šta ti je? Pa realno ti pričam, ne mi se smeješ tu, pričam ljudski što sam radila danje 3 godine. To je znači bio plan, znači ovo je presek na našem kanalu, ljudi, to je znači ovo je, sad trenutno realizujemo jedan plan koji je, znači bukvalno, jedino je za ovaj klip rađen plan 3 godine, ostalo sve to je bilo abre ubre, džuture koje dovatiš. Znači, od neke planine tamo, ne znam ko se zvaše, kilometri 782 metra, znači onaj put 82 cm, ovaj 82 metra, tako neko beše. Uglavnom, to su koordinate koje sam ja zapamtio. Mogu sad ja to da nađem na GPS, znači bukvalno trenutno ovo prati, ovo događanje ovdje prati NASA, da vidi šta će se desi, baš ih zanima zašto i oni dugo rade na taj slučaj. I to je to, ljudi, ništa, sad krećemo u rokanje da vidimo šta će se desi. Znači ovdje spuštamo mambicu polako, samo prvo ljudi mora postaviti kamere. Znači sve ovo mora bude zabeleženo i ima na BBC ide prenos, ako imate BBC gledajte, mada sad vi će ovo gledate posle nego što se to bude u realnom vremenu, pošto je sad snima klipa izaći će kasnije. Tako da ne može gledati u realnom vremenu, znači bilo na BBC-u. I na ono drugo, bre, ko se zašao na televizija? Ona, bre, Nacionalna geografija i ona jedna lokalna televizija tu za naš kraj, onaj CNN, ne znam ko već se zove. Ali to je nebitno, vi će vidjeti kod nas na YouTube što je najviše pregleda tu možda ima, kod njih tamo nema ništa. Ali ono, zamolili nas da rade prenos, je rekao, ajde, možda nije problem. Ali mnogo zima, ljudi. Sad, zato što je zima, to je neki šmek, brate, vuče za rokanje. Svi sad počinju da rokaju. Jebi ga, prošli put smo izbacili nekoliko 2-3 klipa s pirotehnikom, ljudi, baš dosta malo pregleda ima. Znači, negde 15-20 hiljada pregleda, brate, na kanalu od 640 hiljada suba skoro. 630-40, koliko ima. A, brate, komentari nenormalni. 70% komentari tražite pirotehniku. A pregledi 15-20 hiljada. A, brate, izbacimo fiću, izbacimo... Bre, ko se zvaš, Mitsubishi, ono, po 100.000 pregleda, 80, 150. Ono što smo si pali kamenju u Mazdu ima 300, 400.000 pregleda već ima. A, brate, pirotehniku svi tražite, a ne gledate. Koja je poenta? Aj pišite u komentarima, ljudi, da li hoćete pirotehniku ili nećete? Znači, sad vršimo ovaj klip kao eksperiment. Opalite, ljudi, bez nekih, ne znam sad, 15.000 lajkova na ovaj klip, mi neće snimamo dalje pirotehniku. Znači, snimamo kad bude dobar odaziv. Koja je poenta snimim klip 15.000 pregleda? Mislim, niko nema tu, ono, šta, brate, ja ne volim da vidim na kanalu klip koji mi napravi 15.000 pregleda, brate, gubim motiv za rokanje. Mislim, ne roka mi se, brate, tad. Tako da ono, ako stvarno hoćete pirotehniku, kao što pišete većina, opalite like, ljudi, zapravite nas na Instagramu da vidimo tu aktivnost vašu, brate, što pišete, ono, ajde snimaj pirotehniku, što ne snimaš pirotehniku, ima imune jedan. Rekao, ljudi, be, alo, snimam ako će gledate, ako neće gledate, za koja snimam. Pa sad ću si rokam, umjesto 15.000 pregleda što napravi klip, ja ti sam rokam bez snimanja, će me mrzi da snimam, brate. Si rokam za svoju dušu. Ne, ja snimam za vas, brate, vi neće gledate. A pišete, to ćete gledati. Sad ja sam tu uzbunio, ali nema veze. To ćemo da rešimo. Znači, to ćete vi u stvari da rešite. Ako ima dobar odaziv, snimamo. A ako nema dobar odaziv, ne snimamo. Snimamo kad dođe vreme, pravo vreme za rokanje, tamo decembar, početak decembar, kraj novembar, početak decembar. Inače sad je kraj oktobra. Ali ono, polako. Ništa, šta mi ovdje snimamo, brate, ja sam zaboravio. Zabavam se. Ništa, ljudi, sad turamo mambu u rupu da vidimo šta će mama da uradi. Baš mi kopka šta će se desi, ali ništa, krećemo u akciju. Znači prvo postavimo kamere i onda ću ja da spustimo u rupu da vidite sve to kako će se dešava. Ćao. Krećemo, ljudi, u akciju. Snimaš ti. Evo, ljudi, sve smo pripremili. Lepo je sve otkopano, rupica je nameštena. Ja gledam, ne znam, u kameru. Rupica je namešćena. Tu je mambica. I, brate, krećemo u akcijon. Evo, spustamo lagano mambu u rupu. Malo ću pritisnuti da ono, to je to. Upale koliko treba i krećemo u akciju, palimo, brate.
Kad sad izderem rokam, pa to nije humano, bate. Krenulo je, nakon da begnemo u pičku. Rokam! Ljudi, zemlja je se rekošitirala 30-40 metara na sve strane. To je bilo, ljudi, tuš. 4 ara ovdje je razbacalo zemlju. A sad da vidimo šta se desilo vamo. Ludilo. Hajmo da vidimo, ljudi, šta se desilo. To je šta je ostalo. Pogledajte vi to. Znači, rasparčalo se, sjećate se koje je bilo? Sve je to bilo utapkano i tvrda zemlja bila, evo, mislim tvrda, koliko toliko tvrda, vlažna onako. Vidite to, nije baš sad obična zemlja, znači ono, kao gletava dođe pomalo, kao nije crvenica, ali tako nešto, nebitno. Znači čekaj ovo zatrpamo, to nije, znači petarda uradila, to se ne uradila. Da vidimo, da otkopamo šta je sad da vidimo petarda uradila, da pomerimo ove grude, da vidimo šta je ostalo. Da vidimo koliko je rupa napravila petarda. Znači evo, ovo je polomila, ovdje da vidimo da li je polomila. Rasklimala je, dobro, to će da rešimo. Evo ovo, da pomerimo, ujebote kolika rupetina, ljudi, ovdje i to pravilno oblikovana, pogledajte vi ovo. Samo da vidim, ja ću to rukama da otkopam, ne mogu, ću uštetim, ovako lagano, lepo da otkopam, ljudi, da vidite rupa. Kakvu je rupu napravila pravilnu, ljudi, nije humano. Kako je to uradila, ne znam, od ovuda se bolje vidi, pogledajte. Kako je dobro, ljudi, kako ovako pravilna rupa, ne mogu verujem, brate. Pazite, ljudi, gledajte, ljudi, kako je tu barut zalepljen za ovo. Vidite, znači pravilno oblikovano sve. Čekaj, ovdje možeš malo da otkopam. Sve je to zemljica, samo što je malo petarde zalepila to za drugu zemlju. Evo, delić od petarde. A pogledajte kakav taj pucanj je napravilo i baš je otkopalo, baš ako treba. Znači u zemlju ogroman pritisak ima. Ogroman pritisak pravi, ovo nije normalno, brate. Znači veliku snagu ima, mnogo. Opasna petarda, brate, opasna. Znači ljudi, kao što ste vidjeli, bezbednost na prvom mjestu, tako da pazite kad rokate ovakve stvari, ovakve petardice, ovakve zebancije, bilo šta, bilo koju petardu uopšte, znači na kraju krajeva bilo koju pirotehniku da rokate, pazite, brate, čitate uputstva, vidite šta, kako se to koristi, brate, to su pametni ljudi napisali s razlogom, da vi to pročitate i da tako upotrebite pirotehniku i da se ništa loše ne desi. Tako da ljudi, to je bio taj eksperiment, znači ja sam oduševio majke mi, znači koliko je ovo lepo napravilo oblik u zemlju, brate. Kako li bi napravilo, dobro, led bi se rasprštao, ali nešto što tako ne puca, kao zemlja recimo, da vidimo baš koliko veličinu pravi svaka petarda, to me baš zanima. Ništa, vjerojatno ćemo na ovaj način testiramo i ostale petarde, da vidimo baš, vidite, mamba toliko rupu pravi, za neku ogromnu jabuku, brate, toliko. Tako da, šok, garantujem će napravi, pa ne toliko, ali približno, brate, šok je dosta jaka petarda. Za Kobru neću ni pričam, ali dobro. Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj test, hvala što ste gledali, ako vam svidio klip, lajkujte ga, subscribe-ujte se na kanal, zapratite nas obavezno na Instagramu, uskoro idu neke aktivnosti, neke akcije na Instagramu, brate, što će, bukvalno neke kao nagradne igre planiramo da radimo, giveaway neki, ali to će prvo da izađe na Instagramu pa onda na YouTube, tako da budite aktivni i na Instagramu. I to je bilo to, hvala što ste gledali, vidimo se u narednom klipu, ćao.